S obzirom na to da ste se večeras tokom suđenja potrudili i da je većina vas dala sve od sebe da se slučajevi riješe, doneli smo odluku da vas nagradimo. Bravo. Omogućit ćemo vam da ponovo zarađujete novac kroz mjenice, će vaša mala fabrika uskoro biti ponovo otvorena. Pozdrav veliki šef! Bravo! Ima neko nešto kaže, nema, sastanak je Milan. Evo ću bude vrati. Ma ne interesujte, ko najviše para ponudi, dobit će posao. Molim vas, koja dođe kod mene, samo kaže, koja dođe kod mene u hotel i najbolje se pokaže, bit će izabrana. Osim Adriane koja je moja zemljakinja i moj brat. Ko kaže si već? Ja sam odrazumela,